Drago, imam još neka pitanja koja zadiru recimo i u to da li je bilo moguće da idete kolima, zašto se nije išlo avionom, da sam gledao ovu utakmicu protiv Amerikanaca, izvini, moja ocena je da je to bila možda jedna od najboljih vaših utakmica. Ovo prepodne imate konačno vremena ovaj dan da se odmorite, večeras vaš meč počinje, rekao si mi, u 17:55. Jeste. Znate šta, mi smo ovaj turnir obezbedili tako što smo osvojili turnir u Prnjavoru, koji nije bio ni malo lak. Tu je igrao i Partizan sa drugom ekipom, igrali su isto neki Poljaci. Takva je situacija, organizator nam je dao nagrade novčane, on je rekao ovo vam je dobili ste taj slot, odnosno učešće na turniru i imate novčane nagrade kojima pokrivam troškove puta. Nismo mogli da biramo da li ćemo da idemo avionom ili kolima. Moja neka očigledno loša procena je bila da to nije strašan put, 990 km autoputa. Međutim, eto, prevario sam se. Ali sam poveo brata od tetke koji je inače i kiropraktičar, terapeut koji je Đoneta ukočio vrat prvi dan, on mu je pomogao. I strašno nas je dovezo do ovde. Tako da nije to neki, to su normalne stvari. I avionom kad se leti ima presedanja, ne znam, za Varšavu, da li ima direktan let, da se čeka i to ti oduzme 10 sati. Tako da nije to neki poseban minus, eto. Naučili Nismo, ste vi nije, nije. na muku i putovanju. Jeste, jeste, to je sastavni deo ovog sporta. Ajde, mi nismo, možete zamislite, ovi što igraju svaki svetski turnir koji su u avionu više nego na zemlji dole. Tako da nema, svakom je isto, nema tu žaljenja. Igraš, daje sve od sebe. Šta ste me drugo pitali? Igra protiv Amerikanaca za mene je jedno od boljih. To sam teo da prokomentarišem i ja malo detaljnije. Znate šta, Amerikanci su dobili Partizan, pobedili Partizan. Partizan ih je malo, nemo kažem, pocenio, ali dao im je da dišu. Oni kad im daš prostora se rastrče, razigraju, to je fascinantno delovalo. To su bile rampe, zakucavanja, trojke. Mi smo, znajući to, i moj inače neki stav vezano za defanzivu u ovom sportu je da ne daš čoveku da diše, da koliko god je on brz i dobar, da mu priđeš što bliže, što agresivnije. Mi smo ih time iznenadili. Sada vam ne objašnjam neke detalje. Partizan pick and roll brani za čovekom, mi smo branili preuzimanjem, što je opet iznenadilo Amerikance, nisu to očekivali, nisu znali gde se nalaze, pogodili smo, brzo nam je išla lopta u napadu, bilo otvorenih šuteva, oni bukvalno nisu znali u jednom trenutku gde se nalaze. Tako da ja sam presrećan i preponosan na moje saigrače, na nas. I mislim da je sve ovo što se dešava u zadnjih 2 nedelje i dešavaće se, nadam se, još koji turnir do kraja godine, kruna naše sezone i podstrek za sledeću sezonu da skočimo na viši nivo i da ostanemo tu. Ti si mi sinoć rekao, a ja sam malo gledao tu neke fotografije i izveštaje. Amerikanci su došli pompezno, rekao bih, kao favoriti. Imali su nekoliko trenera, obučeni u one američke trenerke, USAID i tako dalje. Hteli su da ostave možda malo i utisak, evo, mi smo došli da vas išamaramo, međutim, to im se nije dogodilo. Jeste, jeste, pa oni su graciozni bili u grupi i u kvalifikacijama. Razbili su prvo neku Doha ekipu, ne znam da su im dali 4-5 poena, a onda su, može se reći, razbili Rigu, koja je isto sastavljena od dva Kineza i dva bivša olimpijska šampiona. Tako da, posle toga, fenomenalan meč sa Partizanom. Ono što mene
i sve to prateće trener koji radi scouting, gledali su dva sata, ja sam prošao pored njih 5-6 puta, gledali su za naš tim, radili su scouting, ima ih tamo 7-8 u ekipi. Tako da sama pomisao da oni dolaze iz daleke Amerike, da su tako takva logistika, tako igraju, to treba da izazove strah u tebi. Međutim, u nama nije ni uopšte izazvalo strah, već neku motivaciju. Prišli smo im hrabro, šta prsa u prsa, nema šta, odigrali fenomenalan meč, pokazali se ne bojimo i izazvali smo očigledno kod njih strah tim pristupom i na kraju ih razbili, što je stvarno ovako. Znate šta, u ovom basketu dođeš u hotel, vidiš tu 15. ekipa pored tvoje i onako malo ih skeniraš, gledaš i pomisliš u sebi, čoveče, pa ovde svi deluju nepobedivo, taj prvo veče kad ih vidiš na sastanku. I međutim, na terenu se menjaju stvari kad pokažeš zube i kvalitet. Tako da eto, to je ukratko neka analiza celog jučerašnjeg dana. Gago, na kraju, najpre, hvala ti što, pretpostavljam da je ovo relativno rano, pola 11 smo dogovorili, hvala ti što si govorio za Piroćance, za sve one koji prate naš portal, ima reagovanja iz Beograda, samo da ti kažem, tvojih drugara, mnogi su gledali ovaj izveštaj od sinoć, potvrđuje se ono o čemu smo ti ja razgovarali, da ste pravi ambasadori Pirota i Srbije, sve čestitke, pozdravi, divna osjećanja prema svima vama, i tebi, i Saletu, i Duletu, i Džoniju, pozdrav odavde iz Pirota. Ma šta uradili danas, pobeda je velika i uspeh je veliki, s obzirom da sve ovo što radite, radite prevelikom ljubavi i ljudskom i onom sportskom. Hvala vam puno, pre svega meni je mnogo drago što sarađujem sa vama. Izuzetno mi je drago što predstavljam Pirot. Kad god sam bio u tom gradu, nisam bio puno puta, strašno mi je bilo prijatno. Ponosan sam što predstavljamo grad, što možemo da ovako daleko da dobacimo, a i dalje ćemo u perspektivi. I puno mi je srce što u ovim nekim poznim sportskim basketaškim godinama imam neku težinu i mogu da, naravno, nemoj da mislite samo sebe, izdvajam sa svim svojim saigračima, ali što mogu da usrećim ljude koji navijaju za nas i Piroćance i sve druge kojima smo simpatični. Da maknemo Piroćancima, tvoje dečici kući, pretpostavljam da će i mama pokazati. Dakle, pozdrav svima, verujem, gledat ćemo večeras i igrati zajedno sa vama. Važi, hvala vam puno, mnogo nam znači podrška i svi navijači naši. Pozdrav, Gago, srećno. Srećemo se kolavovi, važno. Ćao. Prijetno.